Pa samo pa. Nema. Bez ovo da ne kažeš dinara, nema ništa. Dve tunjeve je sam ostavila po limenu i 250 dinara što to nema. Nema. Jednostavno nema što nema. Danas sam s njim pričao. Rekao sam mu, brate, bitno je se živi, zdravi, to je najbitnije, razumiš? Kakim ljudima sanje, u sanjima žive, brate, veram? Ne, de Bože, uđeš samo u onoj bolnici i vidiš te, brate, koliko smo srećni, majke moj. Sve ovo ostalo, brate, dođe, prođe. Sve je to rokano. Uradiš takvu neku stvar. Evo meni, šesti reality nikad u životu me niko nije polio. Znaš kak... Da što je sad prvi? Skak... Niko nije kupio, zna? Ne. Čekaj, sad, izvini, nešto... Ne, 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 dobro, normalno, tebi je krivo za neke stvari, ali... Zato se rešavaju neke stvari, mate. Mora se rešiti. Sve ovako što se... Dužo, vamo tamo. Hoćeš da pričaš? Da, hoću da pričam. Hoću da pričam. Ne možeš mi zabrati. Ne možeš mi zabrati. Čovek ode, mislim, znao gdje otišao. Znaš, ako obratio se tamo na mjesto. Kao vodu. I pritom kaže Đedović mi da je on uhvatio flašu da bi još istisnuo. To su meni mizerna ponižavanja. Mnogo jadno. I to od jutro sa tim prstenom, pa ovo večeras. Što kaže matura, pa šta je sljedeće? Tuče da vas razdvajam ovdje. Ma nije ni tuč, ne bi on tebe nikad povredio, brate. Ne. Nikad u životu. Mislim, to je moje mišljenje, da nikad ne bi digao rukom. Više se on sam, brate, izudarao ceo. Tako je. Ne zanima. Nisam htjela da uopšte... Ne. Ne možeš da napraviš da i onda dođeš u rehabilitaciju i doneseš mi kesu kao... sa nekim slatkišima. Meni to nije normalno. E, nema ga. Pa trenutno ništa kod vas nije normalno, iskreno. Realno, ni ti što radiš, a ni njegovo ponašanje. Ništa nije normalno. Janjuš i ovi ne mogu zvuči kodim su zaključeni. Jebeo mater. Niko ne može da vam pomogne ako se vi, brate, normalno ne sednete i neke stvari. Ja sam sjela. Vi ćete da rešite ili, brate, ja sam sjela i ovo mučenje, maltretiranje. Ja i njemu kažem, rekao, ja znam da je tebi teško i da sad, da je gledaš, bez obzira da ne postoje treća osoba sad u vašoj priči. Da. Da je samo vas dvoje, pa je teško, brate, opet, poslije toliko godina i vremena da kao vi se sad, ti si ovdje, on je kao negdje u pubu. I kao prođete kao stranci jedno pored drugo. A brate, tako se desilo, ovdje ste gdje ste, sranje, brate. Ja razumijem i tebe i njeg, majke. Krivim tebe, iskreno, ali razumijem i tebe i njeg. Koliko god da ste kao mladi, mislim, što on ima 25 godina, najde. Ali on je zreo, ali je zreo za svoje godine, brate. Moram da se izdignem i da se... Nešto moraš da smišljaš? Pa nema što da smišljam. Šta ću smišljati, čuj. Pa da bi se izdigla na to. Ma nema šta, kažem kako jeste u to. Ne mogu više ovako i... To je to. Ne mogu. Pa mislim da bi to bilo najiskrenije. Majke moje. Anas, uhvati me ovako nogama.
ispod stola i vidio sam to, čuo sam da ti nešto. Udarim se od šipku. Kažem, šta radiš? Kaže, šta sam ti radio? Jesi me uhvatio nogama? Kaže, nisam. Ajde, rekao, zakuni se da nisi. Pa kunim se. Pa čime se kuneš? I poče se smijati. Nije rekao smiješ. Uopšte nije smiješno da se udarim tu, da padnem preko klupe, slomim nogu, šta sam uradio. Neću tako, ne. Ako bude bilo potrebe da se ikad pomirimo ili bilo šta drugo, ako bude tako suđeno, neka bude ovako, ne. Ne mogu se, mučim sebe, mučim njega, mučim sve ljude oko sebe, ne mogu. U ostalom, kad dođe kraj, ne interesuju me drugi ljudi, bitna sam sama sebi. Ja se inače, sad sam rekao Filipu tamo, ležim u krevetu. Aj, prvo mi je ostalo to kad sam bila tamo na tremu, ostala sama, svaku svoju politiku, znaš, ovdje ja ostala sama, aj, nema veze. Pospavaću, sinoć isto legla, i ako pogledam, pospavaću, svi spavaju. Znaš, ono, bila do jednom je bila neka galama, svi spavaju, čak i on, svi, i ja kao sjedim, ne mogu kao da spavam. Podočnjaci do ovde ovako, ne jedem ništa. Kome sam ja naškodila tu? Ti spavaš? Ti nisi sjedio sa mnom budan. Neću to. Šta misliš da moj otac voli da vidi, bez obzira na sve da sam polivena? Šta ti je? Ja znam svog oca najbolje na svijetu. A naravno. Naravno, ja znam da on ne opravdava ni moje postupke, to pogotovo znam da bi mi šamarčin upukao da ne ustanem. Ali isto tako ne opravdava da... Ali isto tako je verovatno na... Mislim, ti si mu ćerka na tvojoj strani, ali normalno da neće dozvoliti da mu neko... maltretira ćerku šta god da je... Naravno. Da je. Mislim, kao i svako za svako dete. Za svoje dete. Molim! Rekao mi je Luks da mu treba neki crveni prsluk, da ti znaš di je. Ma kakav crveni, otkud ja znam njegov? Njegov. Negdje kad uđem u ormar ljevo. Pa idi dole u ormaru i vidjet ćeš. Najpoštenije, najiskrenije, brate, da kažeš kako jeste i... Šta je tu je? Prođi sve i tuga i boli, sve prođi tebe. Da, najgore od svega što se to sve potrebilo sa ovom situacijom. Sa slabo je se bilo prodati. Razumiješ? Da znam. A što ti kažeš, uopšte ne mora biti tu niko, ni treći, ni četvrti, ni peti. Gdje Miki? Stvarno Miki nije znal da uđe u radnju. Ni Miki, ni Janjuš. Ni Matora. Da se spremi za viće. Ok, hvala.